posle možemo da nastavimo sa pitanjima ako ste raspoloženi. Pozvao bih naše velike prijatelje, Zrenjanince, Pokret ujedinjenih fantoma. Danas ćemo svi imati čast da ih prvi put vidimo bez maske. Ljudi koji su na internetu doživjeli veliku popularnost, pravići parodije na ovu vlast. Izvolite. Danas napravili jedan presedan, a to je da smo se prvi put pojavili bez naših maski koje su obeležje fantoma. To smo radili iz jednog prostog razloga jer smo u našem gradu, a želimo s druge strane da pošaljemo jasnu poruku našem predsedniku Aleksandru Vučiću da će ga fantomi, kako se mi onako u šali šalimo, ali mislimo ozbiljno, pufnuti, odnosno slijediti ovaj nesposobni režim. U našem obraćanju ćemo biti vrlo kratki jer prosto osjećamo nelagodu zato što nemamo maske na našim licima. Zrenjanin je kao i većina gradova u našoj zemlji pod kontrolom svi nekolicine pojedinaca koje kontrolišu gotovo sva politička, društvena i kulturna zbivanja u našem gradu. U takvim okolnostima nije ni čudo da Zrenjaninci ne znaju da je Puf u stvari iz Zrenjanina, ne iz Novog Sada i Beograda. Pa onda imate situaciju da eto neki ljudi... Imate situaciju koju nam ispričala jedna naša dobra drugarica, da je bilo u jednom našem lokalnom kafiću i da je bio jedan ded iz Novog Sada i najavlja fantome i pesmu Skeleđe, o kojoj su nam inače skinuli sa YouTube-a i kaže, fantomi šetaju u vašem gradu, a mi ni ne znate da su fantomi Zrenjaninci. Mi smo odabrali ovakav način političkog delovanja jer smo sigurni da i vidimo da ovaj klasičan, konvencionalni način političkog delovanja ne daje adekvatne rezultate. Mi moramo da dođemo do onog dela biračkog tela koji su apstinenti i koji kažu svi su isti, je pa nisu svi isti, mi se razlikujemo u odnosu na njih i ne bojimo se Aleksandra Vučića i ovog nesposobnog režima. Vlast fantoma uglavnom ignoriše. I to nam je dokaz da smo mi na dobrom putu, jer, kako kažu, prvo vas ignorišu, onda vam se smeju, pa vas napadaju i na kraju vi pobedite. Eto, toliko od mene, još jedan veliki pozdrav. Dobro večer, Zrenjaninci. Dobro večer, istaknuti čelnici Saveza za Srbiju. Moram samo kažem da na zadnje vreme nosimo bele maske, prethodno smo nosili crne, zelene. Bele nosimo zato što naš predsednik, gospodin Vučić, je rekao da je više za nervna rušenja i u skladu sa tim mi nosimo bele maske. Ono što želimo, prvo da se obratimo čelnicima Saveza za Srbiju sa tri ozbiljne poruke. Prvo želimo da se zahvalimo što ste nam omogućili danas da nastupamo na ovom skupu. Želimo da pozdravimo ovo udruživanje Saveza i mislimo da treba da se ukrupnjava opozicija. To je prva stvar. Druga stvar, morat ćemo jednu malu zamerku da damo, pošto smo mi ipak iz Vojvodine, u programu od 30 tačaka, a znamo da će se to u hodu može i ispraviti. Ne spominje se reč Vojvodina i sve njene specifičnosti. I treća stvar, što se tiče našeg stava po pitanju izbora, jeste identičan i ako bude eventualno referendum za Kosovo, takav je stav identičan i za pitanje izbora, da ako se ne stvore demokratski uslovi, građani ne bi trebali da izađu na glasanje. Zrenjaninci, vam želim da se obratim i da kažem da je Pokret ujedinjenih fantoma nastao zato da bi mi svojim našim primjerom pokazali građanima da nemaju čega da se plaše. Nas dvojica, ja ću kažem, ja se zovem Milan Pernat i Miljan Čičić, smo zaposleni u javnim preduzećima gde su nam poslodavci i Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije. Mi se ne bojimo poslodavaca, ni jednog, a kamoli ovih kvazi poslodavaca. Pa se gotovo što su ljudi.
a to što mi radimo van naših poslova, to njih ne treba da bude briga. Pre neki dan, prošlo je par meseci, jedna žena nam se obratila i rekla je sledeće. Od kako sam gledala vaš spot i vaše klipove, više se ne bojim gospodina Vučića. To je nama bila satisfakcija i to je pokazatelj da mi radimo pravi posao. Građani Zrenjanina, građani Srbije, jedino čega treba da se plašite jeste da gospodin Vučić, Bata i ceo establishment Srpske napredne stranke ne pobegne iz ove zemlje. To jedino treba da se plašite. Najvažnija, fantomi žele svojim aktivnostima da animiraju ove što odlaze iz ove zemlje. Ako nam ode budućnost, mi nikako nećemo imati budućnost. Ja sam zato danas doneo pasoš koji imam 10 godina, to je pasoš Evropske unije i nisam otišao iz zemlje u kojoj sam rođen, jer ne želim da učinim uslugu gospodinu Vučiću, koji mi cilj da trećinu učlani u Srpsku naprednu stranku, trećina da se iseli iz ove zemlje, a trećina da abstinira ili da se bavi u nemogućim uslovima političkim, opozicionim delovanjem. Nama će ostati onda Lav Bajkić, Miša Vacić, Luna, Kija. Ako je to budućnost, onda ljudi, glasajte za to. Ne znam šta da kažem. Treća stvar, poručio bi gradskim čelnicima Zrenjanina da ne budu previše opušteni. Jeste da opozicija u Zrenjanu bila malo pritajena, ali eto, konačno izlazi iz zimskog sna. Znamo šta radite, znamo za sve vaše malverzacije, za burazerske poslove, sve je zapisano. Sve to neko zapisuje, citirat ću Krigera iz Povratka otpisanih, koji je rekao, ja ne želim da oni budu zapisani, ja želim da oni budu otpisani. I na kraju, završavamo, poručujemo gospodinu Vučiću da dobro pogleda ove dve face, da li su lepe ili ružne, ukusima ne treba raspravljati. Evo i trojica pufovaca, kada je spota. Doneli smo mu danas jedan prikladan poklon koji je on svojevremeno bio namenio gospodinu Mlađanu Dinkiću, ali ga nikad nije dao, možda bi ova fora bila otrcana, da je to uradio, mi obećavamo. Evo, ja bih volao, ajde Željko, ulazi. Kad udariš na fantome, neće ostati na tome, pisat ćeš nam pisma druga u odelu